Što ste, da se dotaknemo i teme od Atile. Ja, Atili, nisam tražio dobre Ševanimijeve klipove s Paname. Nisam tražio Nugatove klipove s Paname. Ono što je Lux tražio Atili je da obriše klipove od Luxa 27. Jer ja nisam htio da klipujem sebe zato što je Atila tražio da klipuje mene. Kapirate šta pričam? Mislim, malo komplikovano pričam. Uglavnom, Atila je mene klipovao i ja sam mu to dozvolio. Atila nikad nije klipovao ni jednog drugog YouTubera osim mene. Znači, klipovao je samo mene. I onda je krenula sezona 3, onda je krenuo da klipuje i ostale, Zorka, Đukaresa, Karkoksa, Rika, ovoga, onoga. Znači, uglavnom su to bili manji streameri koji su igrali na Panami, krenuo da klipuje njih. Onda su došli veći streameri na Panamu. Njih su ranije klipovali Igor, zaboravio se kako se preziva taj Igor što klipuje. Galaktiko i ta ekipa što je klipovala Among Us. Atila njih nikad nije klipovao. I oni su došli na Panamu. Desila se svađa. I Atila je odabrao da nastavi njih da klipuje, a ne mene. Došao je i nije isto Atila i neki random lik. Jer je Atila bio VL admin na Panami. Znači, Atila je naš. Atila je tu od prvog dana Paname. I okrenuo mi je leđa kad mi je trebalo. I ja sam mogao da budem govno, sujetno, kažem, sad ću da mu strajkujem tri klipa i da mu izbrišem kanal. Nisam, ja sam rekao, Atila, lijepo ću ti reći, mogao sam da te strajkujem i sve to, ali nisam htio, evo ti lijepo kažem, obriši klipove koje su moji iz Paname, jer nema potrebe da ih imaš na kanalu ako ćeš da klipuješ drugi server. I to je potpuno korektno i ispravno i ja sam tu ispao i predobar čovjek. Vjerujte mi da mu drugi to ne bi dozvolio. Jer ja sam ga puštao godinu dana da digne kanal na mojim klipovima, iako će neko reći, ali Atila je za to radio. Atila je to screen recordovo i objavio, moj live. Ja igram igricu, ja streamujem, mene gledaju ljudi i oni sječe dio mog streama, to je radilo mnogo ljudi. Razumijete? To je mnogo ljudi radilo. Ne dajte vi ovo, ne bude da luksere. Evo, ukucate samo Lux 27 banovan. Gle ovo. 177.000 pregleda. 179.000 pregleda. GG. Samo što je GG presto. Ja bih najsrećniji bio. Evo ga Igor. Ova Igor, brate. Igor Dmitrović. Ova Igor Dmitrović. Evo on. Luka Zemunac. Gle sad. View count. Luka Zemunac. Luka 27 fail pljačke kao Luka Zemunac kidnapovan od strane policije, tako dalje. To je bilo mnogo klipova sa 70-80 hiljada pregleda koji su Atilini, a u stvari su moji. I brate, on se okrenuo protiv mene u trenutku kad je trebao da me podrži, nije stao protiv mene, ali stao je između. A ja sam čitav život. Donacija od biznismena za organizaciju. Moram da vidim koji je ovo uplatio. Krsta mi mora, samo da vidim koji je ovo uplatio. Moram da uđem na PayPal. Krsta mi ljudi, sreća što vi ne znate ovu komplet priču. Isprozivaš je monka, ni krivog ni dužno. A dopa, ko će drugi nego dopa, Krsta mi. Dopa, kako si lud, usta te jebem. Hvala ti crni puno. Hvala ti crni biznismen. Ne bih da kažem, ljudi, ja čitam život, vodim tim. Da, ili si sa mnom, ili si protiv mene. Ja između nikad nisam bio. Ne možete, to je kao, brate, da imaš more i plažu i kažeš ja hoću da stojim između. Nema između, ili si u vodu, ili si na suvo. Između nema. Na more, kad uješ, možeš ti da napraviš špagu, pa da ti je lijeva noga u vodu, desna na plažu, ali kad krene talas, jaja će da ti se pokvase, razumiješ? E tako su se Atili pokvasila jaja. Ja sam bio taj talas. Da li će se njemu isplatiti što je odabrao tu drugu stranu, vrijeme će pokazati. Ali kaže vam...